gospodina Lusilića. Izvoli. Da imala predigru, ako sam dobro razumio, trener Partizana je rekao da ste izdali svetlu tradiciju rada. E, gospodin Slaviša, gospodin Dario Nedeljković je počeo da bude pravi novinar kad sam ja bio trener Obilića. I uvijek je znao da mi postavi pravo pitanje i da me čačne. Ne samo tebe. Gospodin Slaviša Stojanović je, a odgovorit će, primjer svim trenerima u Srbiji kako treba da se ponaša trener, a to što je on izdržao, malo ko bi izdržao na ovom mestu koliko je bilo problema, i Bog će da ga nagradi da osvoji titulu, ja mu to iskreno želim. A primjer je zbog toga što on nikad nije izgovorio ovo što ću ja sada kažem, kao odgovor na vaše pitanje, ili neke slične stvari. Znači, uvek okrenut svom timu, svojim problemima, i uvek svaka lepa reč za kolege. Šta ste pitali? Ko izjave prošta li si sigurno? Nisam, šta je rekao? Ko je rekao? Marko. Koji Marko? Kraljević Marko? Nikolić. Šta je rekao? Rekao je da vaša najava da odmarate par igrača se kosi sa svetlom tradicijom rada. Sa kojom svetlom tradicijom rada? Gde je on bio? Gde je on radio? I ostavio budućnost rada ovakvu da ja sad vadim, sad da ne kažem šta, srpski, da vadim rad. I oni, oni koji su vodili rad, ostavili su ljudima koji su u radu i koji su mene doveli da se mi borimo ovako, da spašavamo i klub i tim ispadanja. Ćelavi, prepotenko koji je na klupi Partizana, bolje da gleda svoja posla. Upropastio je Partizan. Jesenas je imao ekipu koja je bar ravna Zvezdi i Partizanu. Bio je peti na tabeli. Da postoji iole ozbiljna trenerska organizacija, gospodine Nedeljković, kad ste mi pitali da vam kažem, a ne trenerski sindikat koji bi morao da postoji, njemu bi uzeli dozvolu za rad. Jer ako dobro pratite, a vi pratite dobro i vaše kolege, od kad je počela ovo prvenstvo, ja još nisam bio u radu, on napada sudije, preti sudijama, preti delegatu u Nišu, on se bavi svim i svačim. Samo se ne bavi svojim poslom. Koliko je on uspešan u Partizanu, to neka ljudi u Partizanu dobro znaju, to me ne zanima. Ali neka se ostavi i Steve Mojsilovića i komentarisanja. Jer rezultati njegovog rada i oni koji su sa njim vodili klub su doveli rad ovde. A ja sam sad došao da spašavam taj isti rad. A to što on pokušava pre utakmice da mi navuče na glavu probleme, ja mu zato sad ovako odgovaram. Ničim izazvana prepotencija, jer to je jedna prevara trenerska i za toga stojim. Bolje neka spusti nos u zemlju i neka gleda svoje posla. Mene nek se ostavi, a drugi kako god hoće.